Pre svega svima dobroveče, dobrodošli na tribinu i javnu debatu Kakvo društvo biramo. Ovo je, nadamo se, prva u nizu debata koje će Južne vesti organizovati. Ovog puta bavimo se kulturom i njenom vezom sa politikom, ali i generalno razgovarat ćemo na temu zašto je kultura zapravo potrebna, ima li u njoj kritike, ima li uopšte kulture u našoj zemlji. Naši gosti večeras, gospodin Kokan Mladenović, reditelj, gospodin Đokica Jovanović, sociolog kulture i gospodin Miša Jović, direktor Studentskog kulturnog centra u Nišu. Oni će biti naši uvodničari u debati, a naravno pozivam vas da ukoliko želite postavite pitanja, uključite se u diskusiju. Ono što jeste aktualno i ne smemo prosto da pređemo preko toga, desilo se pre samo nekoliko dana, jesu, hteli mi to ili ne, bili izbori. Izabrali smo kog smo izabrali i ono što se postavlja kao pitanje jeste oni koje smo izabrali zapravo će nam određivati i politiku i kulturu u naše zemlje narednih 4 godine. Gospodine Mladenoviću, koliko su zapravo oni koji biramo na izborima slika nas samih? Pa ako su oni slika nas samih, onda mi sami ne valjamo. Da li su? Da li oni govore više, one koji biramo govore više o nama? Ovaj narod je ogromnom većinom izabrao neke nakazne ljude iz 90. godina koji su širili mržnju, učestvovali u zločinima, a svojim ponašanjem davaju najstrašniji mogući primer kako se ne treba ponašati na javnoj sceni, a onda su postali predsednici vlada, predsednici država i tako dalje. Aleksandar Vučić i Tomislav Nikolić su očigledno mera naše političke svesti, naše svesti o demokratiji, naše političke pameti, a to pokazuje da je ta pamet mizerna i da je taj narod gotovo ništa nije naučio o demokratiji u suštini. Mi kroz čitavu svoju noviju istoriju gotovo da ne radimo ništa drugo nego proizvodimo vođe. Mi nemamo potrebu za sistemom, mi nemamo potrebu za uređenim društvom i nikako da shvatimo da ti ljudi koji dolaze na vlast primaju platu, žive od našeg poreza, naših doprinosa, da mi njih izdržavamo, nisu oni nikakva vlast, oni su u normalnim zemljama servis građana koje promenite kao što promenite zubara kad niste zadovoljni. Međutim, mi od toga pravimo neke vođe, neke vladare, neke bogom dane ljude, do te mere da oni sami povere su bogom dane. Kažem, za mene lično, ovo što trenutno vlada Srbije mi vladalo i do pre ovih izbora, jeste najgori šljam 90. godina. To što su oni postali politički prihvatljivi za Evropu, ja nisam Federica Mogherini ili bilo ko da imam obavezu da mi neki Aleksandar Vučić postane politički prihvatljiv. Primjeri koji ti ljudi daju našoj deci su katastrofalne. Kada neko predsednik države zove se Tomislav Nikolić, to našoj deci daje ovakav primjer. Draga deco, možete do 50. neke godine biti pripadnik paravojnih formacija, širiti zlo u svojoj zemlji i u zemljama koje vas okružuju. Nakon toga možete devastirati jedan parlament svojim katastrofalnim ponašanjem i neodgovornim, a u nekom trenutku nabaviti sumnju fakultetsku diplomu, obući lepo odelo, izgovarati fraze koje sami ne razumete i postati proevropski predsednik jedne države. Kako ste zadovoljni kako on predstavlja kulturu naše zemlje u inostranstvu? Ovo parodije, da. To nisu ljudi koji razumeju, ne mislim samo on, mislim kompletno naš politički establishment, ne razume značaj obrazovanja i kulture za sudbinu jednog naroda i da se to neće promeniti još mnogo, mnogo godina. To se vidi u ostalom po budžetima za kulturu, po toj reformi obrazovanja koja je nikako da počne, kamo je da se završi, po žalosnom tretmanu prosvetnih radnika u istim te našim budžetima, po tim ministarstvima za prosvetu i kulturu koji se kao nevoljena deca uvaljuju koalicionim partnerima, nekim nezainteresovanim stranama i tako od izbora do izbora, jer nikom to u stvari ne treba. Oni kad podaju resurse moći, oni kulturu puste bilo kome i tako dođemo do bilo koga, pa i trenutno imamo bilo kome. Gospodine Ivanoviću, da li kultura može bez politike i može li politika bez kulture? Nikako, ovde su sestre rođene. Iako se često može čuti u javnosti i u kulturnim krugovima
da je kultura nešto čisto u odnosu na politiku, nema tog purizma u kulturi. Ja imam jedno tumačenje koje već godinama branim, a to je da će politika biti onako kako je kultura u jednoj zajednici, ako kulturu shvatimo u najširom smislu. Dakle, kao sistem vrednosti, kao običaje, kao način života i kao ono što vrednujemo kao najveću vrednost, onda ćete vidjeti da je politika samo slika i prilika jedne kulture ili kulturnog koda, kako se to pomodarski danas kaže, ne samo politika, nego i privreda. Ja inače branim tezu da ukoliko postoje tri podsistema u društvu, dakle kulturni, politički i ekonomski, da je kulturni podsistem primarni podsistem, a da su politički i ekonomski samo izvedeni iz kulturnog sistema ili iz jednog kulturnog miljeja. Bio sam u prilici da malo istražujem 200 godina kulturne istorije Srbije i na više primera i u više tih perioda sam to mogao da vidim, da jedan takav kulturni milje koji podrazumeva inerciju, koji podrazumeva strah od novoga, to čak nije tako strašno što je strah od novoga, ali strah od drugog, iako je ovde drugi konstitutivno mesto kod nas, drugi živi sa nama, drugi ovde prolazi pored nas, mi se stalno zatvaramo u taj naš tor, bojeći se od drugih, bojimo se muslimana, bojimo se katolika, bojimo se crnih, bojimo se žutih, a u stvari vučemo, ako hoćete, biološki poreklo od svih njih. Nema čistih Srba, nema čistih, šta je znam, katolika i tako dalje. Jer je, kako da vam kažem, migracija je sastavni deo ljudske kulture i ljudske istorije unazad nekoliko hiljada godina. Bar zato što pokušavamo da se zakopčamo i da se zatvorimo u odnosu na druge, sve u uverenju da smo mi u ponečemu čisti ili izuzetni, ali smo ni po čemu ni čisti ni izuzetni, mi ćemo onda graditi jednu takvu reakcionarnu, samo za sebe zatvorenu kulturu i samoljubivu kulturu. To je ono što je po mojem mišljenju ovaj problem, jer mi smo duboko uvereni da je naša kultura superiorna u odnosu na druge kulture, naročito u odnosu na one koji žive oko nas, i da je superiorna vekovima unazad. Ja ću se poslužiti jednim zanimljivim primerom i tu ću završiti za ovaj deo javljanja. Naša kultura počiva na mitovima. Jedan od mitova je da smo bili 500 godina pod Turcima i da zato živimo tako kako živimo, zato smo na repu događaja u svetu i Evropi. Jedan vrlo važan istoričar koji se zove Halil Inalcik, inače svetsko ime u istoriji, je pisao o Turskom, o Osmanskom carstvu, ne o Turskom carstvu, do opadanja do 16. veka. Na jednom mestu je postavio pitanje ko je najveći dobitnik kosovskog boja. I on kaže to je srpski seljak. Jer je na Pronijarovom imanju morao da radi 2 dana u nedelji besplatno, a sada na Pašinom imanju mora da radi 3 dana u godini besplatno, dok je kod Pronijara mora da radi nedeljno 2 dana. To je jedna stvar. Druga stvar, garantovana su mu sva materijalna i ostala prava, s tim što je morao da plaća porez, to tu možete da nađete u Sarajevskoj biblioteci stare rukopise, imao sam priliku da i to vidim. Dakle, radilo se o tome da imate jedno dosta, za ono vreme, jednu moderno uređenu zemlju. Naša kultura koja je pervertirana u tom pogledu tumači tu modernu zemlju za ono vreme kao nemodernu, takođe za ono vreme. To je sve problem našeg mita i mitskog shvatanja naše prošlosti. Iz takvog mitskog shvatanja naše prošlosti proizilazi ova politika. Politika koja je nedelatna, politika koja podrazumeva takođe busanje u grudi i koja je potpuno nesposobna. Kogod izbaci nacionalističku parolu, kogod javno zakuka nad sudbinom srpskog naroda, taj će dobiti glasove. One koje je kritičan prema istom tom svom društvu, prema svojoj kulturi, taj sigurno neće dobiti glasove. Dobar je primer kako je Pekić izgubio na izborima svojevremeno u Rakovici, dakle u radničkom kraju, protiv Šešelja, a sada mu Šešeljev učenik diže spomenik i otvara spomenik u Beogradu. Dakle, radi se i o jednoj drugoj stvari, a to je da je naša kultura u stvari prilagođavanje i ona se samo prilagođava. Da, ona se samo prilagođava takozvanim modernim trendovima u svetu i Evropi, a da ih praktično nikada ne prihvati kao svoje.
I Srbija je išla iz promjene u promjenu, ona u svojoj kulturi nije pripremila te promjene, nikada kao što su drugi pripremali. Engleska je pripremila svoju revoluciju u filozofiji, Francuska je pripremila svoju revoluciju u filozofiji i književnosti. Srbija svoje promjene nije pripremala u kulturi uopšte. To je bio jedan zbor kabadahije od Karađorđa pa nadalje, koji su zaveli još veću strahovladu kada su oni seli na vlast. Eto da tu stanem, pa ćemo možda još razgovarati o tome. Gospodine Joviću, Studentski kulturni centar pre svega okuplja mlade ljude, a činjenica da je kroz istoriju makar upravo omladina bila ta koja je bila pokretačka snaga, koja je menjala kako stvari u društvu, tako i stvari donosila neke novine u umetnosti. Čini se međutim da u poslednje vreme mladi kao da su utihnuli. Da li se slažete sa ovom nekom mojom konstatacijom i ako se slažete, da li je to možda zbog toga što nema dovoljno podrške, nema dovoljno prostora ili je nešto treće u pitanju? Pa od svega pomalo, znači ne može da se kaže da je samo jedna stvar u pitanju. Studentski kulturni centar je ustanova koja se u jednom segmentu bavi mladim ljudima i u principu prema onome što do sada imamo kao rezultate, dosta dobro to radi. Veliki broj mladih ljudi je tu prošao kroz sve ove godine i to su talentovani ljudi sa idejom, sa ambicijom, ljudi koji znaju šta žele, a onda se negde usput sve to počne da gubi, zaturi se, izađu na scenu, izađu u život i onda krenu da udaraju glavom o zid, gde god da se okrenu. Znači, sve što imaju kao želju, kao ideju je neostvarljivo ili mnogo sporo ostvarljivo, ili naiđu bukvalno na lomljenje kolena tako da ne mogu da se više podignu i onda beže odavde. Suština jeste u tome da društvo ovakvom kako je naše nisu potrebni ljudi koji su aktivni, ljudi koji su obrazovani, ljudi koji žele da uče, ljudi koji žele da nešto učine i stvaraju, jer samim tim menjaju. Menjaju na onu stranu koja ne odgovara onima koji kreiraju trenutno političku situaciju, društvenu situaciju, koji planiraju da još 100 godina ostanu na vlasti i da jednostavno iz toga izlaze ideje koje oni imaju. Naravno da su sputani, naravno da su sprečeni, naravno da nema novca za one grupacije koje imaju prave ideje, ali koje odstupaju od onoga što je onaj koji rukovodi novcem zaplanirao i ima u planu. Evo pogledajte, znači pogledajte naš nevladin sektor, pa ćete videti organizacije koje su krenule žestoko u ideji, a onda su počele da modifikuju te svoje ideje i da ih utapaju u nešto što neko drugi diktira, ono što diktira onaj koji daje novac. Tako da neki mnogi mladi ljudi koji su bili revolucionarni u onome što imaju kao ideju, su postali, mogu da kažem, i u krajnjem grubu reč ulizica sistemu, da bi dobili nešto od tih para koje sistem daje. A onda i sam sistem proizvodi svoje organizacije koje ubacuje kao neutralne, kao civilne, kao neke građanske inicijative, a koje u stvari imaju zadatak samo da opredmete ideju te grupacije i da dobiju novac, da vrate novac u sistem, znači u onaj sistem koja je određena, uglavnom to su političke opcije, koja je određena politička opcija ima. I na taj način se urušava sve. Istrči po neko, istrči po neki pojedinac i organizacija koja se ne da, teško mu je u životu, bori se i uspe i nešto da napravi, uspe da ostane neki svetionik i vidik, otvori ljudima koji ga prate, ali je malo takvih, nažalost. Ja ne mogu da se složim da je samo ovaj poslednji četvorogodišnji režim, da tako kažem, doveo do potpunog, ovi su dno, ali i prethodni režimi koji su bili u našoj zemlji su u velikoj meri pomogli i radili da se uruši ceo sistem, da se sve što se zove kultura i umetnost svede na eventualno elitizam ili određene grupacije, na one koji su bliski vlasti. Novac mogu da dobiju samo oni koji su bliski vlasti i mogu da realizuju svoje ideje samo oni koji su bliski vlasti. To nisu ideje, to nije umetnost, to nije stvaranje, to je nešto sasvim drugo, to je sprovođenje politike jedne opcije i to je veličanje ljudi poput našeg vođe da bi jednostavno ono što oni propagiraju izašlo kao i proizvod ljudi koji su umni, koji razmišljaju, koji stvaraju, koji podržavaju, koji ih na neki način savjetuju i vrlo često ih pogrešno savjetuju, a svedoci smo toga prema izjavama koje možemo da vidimo
Dakle, odgovornost je široka i nije samo kod jedne strane. Strana koja vlada ima za cilj da dugo ostane i trudi se da sve što može usmeri na to da ljudi ne razmišljaju, da prihvataju ideje koje im se nameću kao jedine, kao najispravnije i da samo na taj način razmišljaju, pa imate i zatvaranje televizija, zatvaranje radija, zatvaranje svega i svačega, privatizacije svega, držanje pod kontrolom, privatizacije ideja i privatizacije mozgova, zatvaranje svega što može da nas povuče na neku drugu stranu. Da li se slažete sa konstatacijom gospodina Jovića da postoji ta neka, uslovno rečeno, namera države da ne dozvoli razvojem kulture i razvojem umetnosti da ljudi razmišljaju slobodno i da razmišljaju svojom glavom? Ja verujem da je od osme sednice pa na ovamo, od Miloševićevog doba, na delu jedan vrlo smišljeni kulturni genocid. Mislim da je na delu jedno sistematsko zaglupljivanje naroda sa tendencijom da se on dovede do nivoa stada. Kako kaže Vida Ognjenović, to je Ilarion Ruvarac u tom sjajnom tekstu je bilo Kneževe večere, kad ga Jaša Tomić i ostali, jeli, ondašnji političari nagovaraju da krivotvori istoriju, to je da upravo reinterpretira mitsku istoriju, a ne realnu istoriju, bazirana na činjenicama. On kaže, vi namerno držite ovaj narod na stadijumu stada, jer će pametniji narod tražiti pametnije vladare. Ova Srbija reality programa, Srbija informera, Srbija žute štampe, Srbija skandala, primitivaca, estradnih zvezda, jeste Srbija kojom se lako manipuliše, lako vlada. Zato je kad vi većinu programa posvetite turskim, indijskim serijama i mnoštvu reality programa, onda taj neki polusvet koji se teleprontuje, koji se vozi vazduhoplovima i tako dalje u našoj skupštini, onda deluju kao neki pristojni intelektualci, oni su mnogo obrazovaniji i mnogo kulturniji od tih nakarada koji žive u tim reality programima. Ali kažem, od 90-ih na ovamo, i tu se sa Gusenjovićem slažem, nažalost, bez ikakvih izuzetaka tokom 2000. godine, te decenije koje je prošla uzvraćenu demokratskim vlastima i promenama, sve vremena deluje jedno sistemsko zaglupljivanje naroda, kažem, po meni sa željima sa tim narodom, lako manipuliše i lako vlada. To je nešto što nikad više nećemo biti u prilici da popravimo i moj jedna na te demokratske vlasti je zbog jedne ogromne propuštene prilike da se napokon podvuče crte na jednom promašenom novijom istorijom, nad našim velikim istorijskim zabludama, nad opštom nekulturom 90-ih, gde se profiliše jedna zemlja značajnog sistema obrazovanja, ozbiljne kulture i tako dalje. Ta zemlja bez kompasa, ta zemlja pogubljene koordinate je zemlja u kojoj mi živimo. Znate, kad bivša Jugoslavija reši da naplati, da otvori svoju genijalnu spoljnu politiku, te rupe između istoka i zapada, tog lidera pokreta nesvrstanih, ona osniva manje od 5 godina, osniva Bitev kao najznačajniji svetski pozorišni festival toga doba, osniva Fest gde u Beograd dolaze najveće svetske filmske zvezde toga doba, jazz festival, Bemus i tako dalje. Onda se to radi kroz jednu vrlo jasnu kulturnu politiku. Ne sporeći ni na trenutak genijalnost Mire Trajlović, Jovana Ćirilova i tako dalje. Ali imate jednu ogromnu državnu strategiju i podršku koja jasno želi da se profiliše kao država značajne kulture, prosto da poentira, da stekne mnogo poena svoje savršene spoljne politike. To je država koju vode pobednici u antifašističkoj borbi, ljudi koji znaju na kojoj su strani i kakvu to zemlju hoće da prave, bez obzira naravno na sve devijacije komunizma, ima ih tako puno. Ali znate ko je sistem vrednosti, znate ko je ideološka matrica i znate šta je to što nudi napred. Mi danas živimo u zemlji koja ne zna ko će da bude ruska gubernija ili ko će na mala vrata sa tim našim pritajenim fašizmom i nacionalizmom da se umuva u Evropu. Jer Kosovo u Srbiji ili nije Kosovo u Srbiji. Ne znamo koja nam je teritorija, ne znamo koja je sistem vrednosti. I kažem, imamo te nakarade na vrhu države koji svojim boravkom tu gde jesu pokazuju da stvari i tekako nisu u redu. To je zemlja u kojoj živimo i jako je teško govoriti o kulturnoj politici u državi koja nema nikakvu suštinsku politiku, a kamoli kulturu. Gospodine Ivanoviću, da li se slažete da zapravo i nema kulturne politike u Srbiji, da nemate strategije? Ne, nema kulturne politike, ima politike koje čak nije ni ideologija, već jedna politika propagande.
propagande, pseudovrednosti, pa čak i onih vrednosti koje se nekad smatraju vrednostima, sutra se više ne smatraju vrednostima, zavisi od toga koliko su upotrebljive u određenom trenutku. A slažem se sa ovim da je Jugoslavija bila jedna vrlo ozbiljna zemlja i da je imala vrlo ozbiljnu kulturu, i ne samo što se tiče filmske, pozorišne produkcije, već kada pogledate i književnu produkciju i kada pogledate likovnu produkciju, bilo koju vrstu kulture, Jugoslavija je tu bila jedna od prvih violina u Evropi. Recimo, veliki kritičar komunizma je bio Pekić, Tito je doveo Pekića u Srbiju. Čak se Pekić plašio da dođe u Srbiju, rečeno mu je da mu se ovde neće ništa desiti, tu je su Jugoslavije, čovjek je došao i naravno bio je uvažavan u svakom pogledu. Dakle, ono što smo nekada imali kao značajan kulturni temelj, mi smo prvo to srušili. Zašto? Zato što je Jugoslavija bila modernistički projekt. Jugoslavija je bila moderna. To je bila moderna u svem našem iskustvu. Srušena je ta moderna, koja je dakle imala svoje moderne elite, i to autentične kulturne elite, sada mislim na celu Jugoslaviju. Imala je taj jugoslovenski kulturni prostor, koji je bio jedan od najbogatijih kulturnih prostora u Evropi. Ima ga i danas, to se ne može tek tako lako srušiti, ali su onda došli, ja to ne nazivam elitama, jer ja se držim one Paretove definicije da elit je onaj koji je najbolji u vrsti, prema tome mi nemamo ni političku, niti kulturnu, niti privrednu elitu, mi imamo koterije, imamo razne interesne udruženja, međutim nemamo elite, da bi mogli da osvoje vlast uz štedru pomoć sa strane, da bi mogli da budu vladari na svom malom bunjištu. Oni su se vratili onome ka čemu najlakše može da se vrati, što je emocijama u jednom pervertiranom smislu, koja je to emocija, emocija nacionalizma i ugroženosti nacije. To je ono što je sada ideologija i to je jedina ideologija protiv koje se ne sme ništa. Da li iko u političkom tom miljeu sme da govori protiv nacionalizma? Da li iko sme da kritikuje nacionalizam? Da li iko sme da kaže da je Kosovo država koja nije republika, nije pokrajina u Srbiji, već je samostalna država? Države se formiraju tako što jedna grupa ljudi kaže mi smo država. To vam cela ljudska istorija tako kaže. Ukoliko su dovoljno jaki, oni se odvoje i naprave države. Sve su države tako nastajale, te i ova država. Dakle, vi imate jedan nacionalistički ideologem u kome mi živimo i u kome se javno ne sme govoriti, niti se sme javno kritikovati. Nažalost, ono što vidimo kao kulturu koja je vidljiva na medijima, ona to ne čini. Ja i dalje tvrdim da je naša kultura korespondentna sa svetskom kulturom, ali to je ona kultura koja se guši, to je ona kultura koja se gura na marginu, to je ona kultura koja se naziva alternativnom, nije uopšte alternativna, već je autentična. I dakle, ono što zaista imamo izvorno kulturno, mi to sa stanovišta političkog interesa razumevamo kao nešto što je neprijateljsko. Naši mladi ljudi idu u Hrvatsku, idu u Sloveniju, i Sloveni iz Hrvatske dolaze ovde. Evo vidite, imate zajedničke pesničke zbirke Beograd-Priština, koje sa albanskog se poezija prevodi na srpski, sa srpskog se prevodi na albanski. Tim mladim Albancima i mladim Srbima to što ne smeta. Ne samo da im ne smeta, to je njihov način života, jer znaju da oni žive tu i da moraju da žive zajedno. Onda je bolje da žive zajedno tako što će razmenjivati kulturu, nego što će se gledati preko nišana u onom prostačkom, primitivnom, politikanskom smislu. Osim toga, pominjali smo i novac kao ključnu stvar. Država jeste uglavnom, nažalost, finansijer dosta toga u kulturi, a i vi ste, gospodine Mladenović, pomenuli, za kulturu se izdvaja jako malo od ukupnog budžeta. Nekad je bilo oko 1%, sada je to 0,60%. Znači, idemo ka 0,5. Gospodine Joviću, da li je to još jedna poruka države da je kultura definitivno na dnu lestvice i da ju nema baš spasa? Pa nije još jedna, to je jedna od prvih poruka. Onog trenutka kad su krenuli da se smanjuju sredstva koja se odvajaju za kulturu, ukazivalo je na to da idemo ka državi manuelaca, ne stvaralaca, ne mislećih ljudi koji nešto mogu da naprave i od ove zemlje i od sebe. I jednostavno, tog trenutka, znači, sve kreće dole. Evo, pogledajte, imamo iskustva i
pratimo šta se dešava u svetu, zemlje koje o sebi vode računa, ulažu i ne samo u kulturi, ne samo kulturu u svojim zemljama, nego i tu kulturu plasiraju van granica. Imate kulturne centre nekih zemalja i kod nas ovde u Nišu, koji određena sredstva dotiraju, finansiraju aktivnosti tih svojih kulturnih centara po svetu. Mi jesmo mala zemlja, mislim, nismo ni bogata zemlja, ali nismo toliko siromašni da ovaj se apsolutno sve gasi i da se drugačije sve to formuliše. U konačnom, to i proizilazi iz toga što ne postoji ideja, ne postoji strategija, nema planova, nema ciljeva, nema nekakve vizije na koju stranu mi ove želimo. Jedina je vizija kako ostati što duže u poziciji da vladate, i ništa drugo ne postoji kao nešto što je značajno. Za ministre kulture dolaze ljudi koji bukvalno smatraju ministarstva kao svojim prćijama i onda oni rade kako oni smatraju da treba. Forsiraju određene segmente ili ih ne forsiraju. Znači, nekoga posebno ističu, za nekoga kažu da ne zaslužuje epitete koje ima i ne zaslužuje da pripada rangu onih događaja koji se služu, poput recimo našeg Nišvila ovde u Nišu. Na stranu opet neke druge stvari, ideje, ali definitivno se, apsolutno se radi, zaista mislim da se radi o totalnom odsustvu kulture među ljudima koji odlučuju o tome šta će se kulturi dodeliti, i opet se sve vrti u isti krug, samo se vrti oko kase, vrti se oko džepa i vrti se oko toga ko će upravljati sredstvima. Tu budućnosti nema i sve je gore i gore. Kad se zatvaraju prve stvari koje se dešavaju, kad je novac u pitanju, zatvaraju se fondovi za kulturu. Pa evo, da pređemo na nivo grada, svedoci smo onoga što pratimo i znamo, bar evo poslednje 4 godine, mada i pre toga. Ali ljudi koji vode određene stvari u našem gradu, o kulturi govore kao nečemu što je potpuno nepotrebno. Kultura mora da se komercijalizuje i kultura mora sama da zarađuje da bi živela. Što znači, ajdemo svi da prodajemo vašarske igračke i da radimo neke druge stvari, a nećemo da se bavimo knjigom, nećemo da se bavimo muzikom, filmom, bilo čime, ne damo šansu mladim ljudima da izađu u svet, da ih prikažemo kao svoje, ne pravimo brendove od onoga što imamo, a imamo. Imamo vrhunske umetnike koji su odavde izašli i, nažalost, otišli, jer ovde nemaju šta da traže. Nemaju nigde da se vrate. Evo, ja setiću se, možda će nekoga i povrediti, ali šta da radim? Filip Moris je radio jedno 5 godina, tako bio u obavezi da određena sredstva... Umetnost davanje. I šta se desilo? Davali su oni ta sredstva, dali su u punoj meri u kojoj je trebalo da daju, ali koliko je ostalo gradu i šta je od toga ostalo gradu? Gradu je ostalo 20, ajde da ne greši, možda i 30% od toga. Sve ostalo je otišlo kroz honorare nekim umetnicima koji su dolazili iz tih zemalja, iz kojih su i oni koji su vlasnici ove sadašnje fabrike. Da, mi smo videli svetsku umetnost, videli smo nešto, a i dalje nemamo salu za koncerte, i dalje nemamo opersku, i dalje nam pozorište Lutaka, isto veliki problem, Narodna biblioteka nema gde da, muzej nema, galerija umetnosti savremenog, evo, gubi prostor, nema gde da živi, nema gde da radi, znači apsolutno ne postoji ništa što je ostalo iz umetnosti davanja. Znači, dati umetnost ne znači samo dovesti nekoga koji ćete da platite basnoslovno, a da ovde ništa nije stvoreno, niti je ostalo ovome gradu. Znači, slične stvari se dešavaju i danas i dešavaće se i dalje. Mnogo je stvari koje su prošle kroz ovaj grad, pare potrošene i otišle negdje iz ovoga grada, a gradu ništa nije ostalo. I nebitno je, potpuno je nevažno ljudima koji su odlučivali u tom trenutku šta je prioritet u kulturi, u razvoju kulture i umetnosti našeg grada. Da li postoji taj prioritet? Da li su uopšte pročitali strategiju o razvoju kulture koja je važila do 2015. godine? Ja mislim da nisu ni videli knjigu koja je štampana. Štampana je ovakva jedna debela knjiga na kojoj su ljudi radili ozbiljno, i puno je toga tu predviđeno. Da je bar 10% ostvare od onoga što je predviđeno, mi bismo već imali neku novu osnovu da radimo dalje strategiju razvoja. O informisanju i da ne govorimo, koje opet plasira ono što se radi u toj oblasti. Gospodin Jović je pomenuo upravo ljude koji vode ustanove kulture, institucije kulture. Činjenica je da oni ne raspoložu sa mnogo sredstava, ali da li je to izgovor?
da ne budu kreativni. Jedan, da, pa, znate, ne može teatar niti umetnost da navikava vlasti da je uvek moguće biti genijalan sa mizernim sredstvima. Moguće, naravno, nama je veoma često nedostatak sredstava, izgovor za nemanje mašte, hrabrosti i tako dalje. Moguće je napraviti nekolicinu veoma značajnih, relevantnih umetničkih stvari, ma koje se umetnosti tiče, gotovo bez ikakvih sredstava. Ali to ne može da bude manir i to ne može da traje dugo. To je prosto jedan onako dah improvizacije, dah talenta, dah inata ako hoćete. Ali bez ozbiljne kulturne politike se ne pravi veliki kulturni rezultat. Kako Jović kaže, to je dok mi nemamo u budžetu, sa budžetom od 0,62% vi možete da pokrepite rupe na pozorištima, da vam se nabuđi u knjigu u bibliotekama, da ne prokišnjavaju krovovi i tako dalje. To je to. I tu nema nešto mnogo filozofije. To je prosto država odredila da kulturu ne želi. S druge strane, postoji to prokleto partijsko kadriranje koje je uzelo i skup danak u to malo preostale kulture. Znate, ja kad sam upisivao akademiju u Beogradu, upravnici teatra su bili Borka Pavićević, Jovan Ćirilov, Muci Draškić, Vida Unjenović, Ljubi Vršumović i tako dalje. Sad je to neki partijski polusvet da je sramota čovek izgovori, neki ljudi bez biografija, neki ljudi bez ikakvog esnavskog verifikovanja, neki ljudi koji su tu zaseli jer im se može. Beogradska pozorišna scena plaća preskup danak upravo takvom kadriranju. Pa i to malo sredstava koje dobijete onda upotrebljavate za neke somnamune projekte, za nešto što je onako tek da se teatar dešava, da ne kažu da nas nema, ali nema nikakve kopče sa aktuelnim vremenom, nema nikakve hrabrosti, građanske hrabrosti u teatru i sve to svedeno na ličnu hrabrost nekolicine pozorišnih autora, bili oni pisci ili reditelji i tek po koji glumac. Vi ste jedan od njih, možemo to slobodno da kažemo, ali zbog toga se dešava da predstave koje režirate često budu ili zabranjene ili prosto nepoželjne u konkretno i velikim beogradskim pozorištima. Jer to znači da kada kritikujete i kada ima kritike umetnosti, da je zapravo, da se onda vrši odmazda? Pa da, s tim što oni su previše naučili iz prošlih vremena, oni ne zabranjuju. Oni puste na vas neke, pa i u vreme komunizma gotovo da nije bilo zabrana, bilo je tek nekoliko oficijalnih zabrana, sve ostalo su radili neki radnički saveti, neke komisije, komiteta, neka onako društvena samokritika je nastupila unutar kolektiva koji je shvatio da predstava koju su napravili nije korisna za širu društvenu zajednicu, te ono nestane sa repertoara. Vrlo malo ćete vi naći zvaničnih zabrana potpisanih od strane nekog komiteta i neke komunističke partije. Sličan model je i sad. Oni računaju sa kukavicama u teatrima, oni računaju sa tim mnoštvom malograđana u našim pozorištima koji su tu da prime svoju platu, da se nikom ne zamere, da dobiju neke tekstove sa nekim ulogama koje će napraviti, odglumiti, po mogućstvu nije o čemu i da idu kući kao sa bilo kog posla. Ja mislim da umetnost podrazumeva jednu vrstu hrabrosti i provokacije, ne samo umetnost, ne govorim sad da je ono loše o našim teatrima koji su jadni i kukavički. Naš univerzitet je takođe univerzitet slomljene kičme. Univerzitet koji više nije nikakvo mesto zdravog razuma i nikakvo leglo buduće pobune i hrabrosti. Znate, biti fakultetski obrazovan čovek podrazumeva da imate jedno obrazovanje koje vam nameće kritičko promišljanje sveta. Da to što vam neko kaže, vi promislite svojom glavom da li to jeste, da li to nije. Da li nečemu verujete, da je zarad praznih priča, ili ste naučili da izvedete postupak, da shvatite logiku, da tražite ostalom argumente za neke tvrdnje. Biti fakultetski obrazovan čovjek podrazumeva istančano kritičko mišljenje. Mi ne samo ovom inflacijom fakulteta i visokog obrazovanja u Srbiji, nego i onim što je stari dobri univerzitet smo uspeli da među formalno intelektualcima, obrazovanim ljudima odnegujemo generacije kukavica. Srbija je zemlja kukavica, Srbija je zemlja ljudi koji ne misle svojom glavom i se stide da misle svojom glavom i se plaše da misle svojom glavom, i što je još gore, mi vaspitavamo našu decu da nije pametno da govore naglas ono što misle, da se to ne isplati, da ići protiv većine vrlo opasna stvar. Kako reče pre neki dan Teofil Pančić, postoji vremena u kojima je sramota biti deo većine, a ovo su tako vremena. Gospodine Vanić,
Gospodin Mladenić je upravo pomenuo univerzitet i vi ste deo univerziteta. Da li vi stičete taj utisak da ljudi koji su intelektualci, koji zapravo treba da kritički razmišljaju, to ne čine? I da se ne čuju zapravo? Ja prvo mislim da nije zadatak univerziteta da pravi intelektualce. Po mom mišljenju, intelektualci je svako onaj ko kritički misli. Bez obzira na to kako on univerzitetsku diplomu ima ili je nema. Dakle, onaj ko traga za svojim mestom u jednom poretku, to jeste intelektualac. E sada, što se našeg konkretno univerziteta tiče, ja sam vrlo kritičan prema onome što se uzima kao revolucionarni iskorak unapred. Po mojem mišljenju, to je kontrarevolucionarni iskorak unazad, a to je bolonjski princip. Od samoga početka ja sam bio protiv bolonjskog principa i protiv Bolonje, kako se to kaže. A evo mi nekoliko argumenta. Prvo, Bolonjsku deklaraciju nisu potpisali rektori univerziteta, već ministri inostranih poslova, dakle političari. Zatim, vodeći univerziteti u Evropi ne prihvataju Bolonjsku deklaraciju i ne rade po Bolonjskoj deklaraciji. Po Bolonjskoj deklaraciji moraju da rade fakulteti i univerziteti drugog i trećeg reda. Zatim, moraju da rade univerziteti koji se nalaze na periferiji, mi smo na periferiji. Tu skoro je jedan visoki politički naš gost, nećemo pominjati ime, javno rekao u Srbiji, šta će vam univerziteti, vi se spremajte da budete majstori, da budete radnička klasa. Time hoću da kažem da to držati te na periferiji znači da ti ne daju da budeš suveren u onome što radiš, da ti ne daju da sam odlučuješ o sebi, da ti ne daju da misliš o sebi, već da uzimaš pelcer sa strane i da ti sa strane uče kako to treba da radiš. Zato mi proizvodimo ljude koji su poslušni, proizvodimo ljude koji su korumpirani. Danas se u Srbiji protiv korupcije bune samo oni koji ne mogu da učestvuju u korupciji. Dakle, vi nemate jednu antikoruptivnu svest kao kulturu, već kao otpor prema tome što ne možemo i mi da budemo u tom sistemu koruptivnom. Dakle, imate jednu kulturu poslušništva i kulturu jedne instrumentalizacije ljudi. I to čini naš univerzitet danas. Ja to vidim i po svojim studentima poslednjih nekoliko godina. Oni ne znaju šta znači kritika. Oni ne znaju da kritički misle. To skoro sam po prvi put u svojoj karijeri morao da se suprotstavim studentima i da im kažem da sam ja mlađi od njih. Baš zato što ne smiju da kritički misle. I to upravo onda kada su počeli da mi izilaze sa raznim teorijama o patrijarhalnim vrednostima, o tome kako žena mora sluša muža i kako sociolozi moraju to da propagiraju. Dotle to dolazi. Tako da ja, eto, s jedne strane sam srećan što završavam svoju univerzitetsku karijeru i što neću biti nadalje u prilici da prisustvujem tom sunovratu univerziteta, koji je nastao kao jedna revolucionarna tvorevina ovde u drugoj polovini 19. veka. Čak i lažu da je početkom 19. veka nastao. Ne, u drugoj polovini 19. veka. Dakle, nastao je kao jedna revolucionarna tvorevina, kao jedna tvorevina koja treba da stvara kritičku misl i koja treba da stvara stvaralce. Do pre nekoliko godina, od kako smo prigrabili kapitalizam kao tu izabranu formu, od kako smo prigrabili demokratiju bez slobode, jer smatramo da demokratija može da bude bez slobode, mi smo dobili sunovrat univerziteta. I nažalost, to je ono u čemu danas živimo, ne samo mi, nego i sve periferijske zemlje u Evropi. Beogradski univerzitet na kome radim, za svu sreću, se kotira još uvek u prvih 300 univerziteta u svetu, i u treći univerzitet u centralnoj i u istočnoj Evropi. Pitanje je koliko će uspeti u toj borbi, koliko će uspeti, zahvaljujući svojim nastavnicima, istraživačima i studentima da se drži na tom nivou. Jaki su pritisci na odeljenju na kome radim, jaki su politički pritisci, ja ću sad i otvoreno da kažem, poslednje i najjače uporište kritičke misli u Srbiji je odeljenje za sociologiju Filozofskog fakulteta u Beogradu. Kada se kritička misao bude otrgla i kada bude zgasla na odeljenju za sociologiju, onda smo ugasili svetlo, onda je pao mrak. Eto. Evo je prilike da postavite pitanje našim gostima, ukoliko želite da prosto iznesete vaše mišljenje.
gospodin iz Niškog kulturnog centra, naravno, Goran Stanković. Ja sam se javio jer je ova stolica jako neudobna. Pa ne mogu više da sedim na njoj. A istovremeno vidim ovdje jednu lepu mačku koja spava, pa mi je žao da je budim. U stvari, ova stolica je metafora položaja one zvanične državne kulture iz koje dolazim. Mi sedimo na stolicama koje su slomljene. I suočani smo sa jednim oblikom cenzure koji je najsubtilniji, čini mi se, do sada. Ako u prvom obliku cenzure imate zabranu nečega, u drugom obliku imate nešto što vam ne dozvoljavaju ili što vam omogućavaju samo uzdavanje novca, u trećem obliku imate jednu divnu slobodu, kao što sad mi u državnim institucijama imamo slobodu, apsolutnu divnu slobodu, ali nemate ništa da uradite tu slobodu, da realizujete tu slobodu. Tako i da i mi u državnim institucijama se suočavamo s time da radimo ni sa čim, jer nemamo ništa, ali smo sa druge strane veoma slobodni. Tako da u toj pervertiranosti između državnog i privatnog imamo situaciju da je državna, ako smem tako da kažem, oficijalna kultura na mnogo većem stepenu nego što se čini. Paradoksalno je, ali zavisi samo od pojedinaca. Ali sa druge strane, nažalost, imamo i drugu stranu pervertiranosti, jer ta takozvana državna kultura, prava državna kultura postala je privatna. Imamo, recimo, u Nišu državno pozorište jednog studenta. Bivšeg, sadašnjeg, nije važno. Dakle, u toj svoji pervertiranosti i paradoksalnosti mogu samo da zaključim da nam je državna, zvanična kultura zasnovana samo na pojedincima koji još uvijek imaju entuzijazam. Plate neću pominjati sad u svemu tome, one su druga priča. Je mnogo bolje nego što jeste, ali sa druge strane, paradoksalno, ta nezvanična, neoficijalna kultura nam je također izuzetno slaba, izuzetno loša, posebno studentska, ja sam jako razočaran. Bio sam u kontaktu sa studentima, bio sam u kontaktu sa ambasadorima kulture u Nišu, razgovarali smo, sve je u redu, razumem sve, ali sam jako razočaran inventivnošću, neslobodom i nezainteresovanošću tih mladih ljudi. Oprostite mi ako nekog uvredi. Dakle, imamo jednu apsolutnu pervertiranost i za sada nam je, čini mi se, bolje nego što zaslužujemo. Eto, toliko. Stolica mi je dalje neudobna. Hvala. Državno mislim. Da li bi još neko možda želeo da se uključi u diskusiju ili da postavi pitanje našim gostima? Ne za sada. Pa dobro, imali smo učesnika koji je i predstavnik Niškog kulturnog centra i sam je priznao da nije. Pa, predstavnik, deo ste kulturnog... Predstavnik, da. Goran Stanković, da. Evo, hoće da Vojčica Vojčica. Recite. Dobroveče svima, evo ja ću da ustanem. Ja mogu da izdržim na ovoj stolici i na drugim užarenijim sam sedela. Ja sam Biljana Vujović-Bajka, za one koje me ne znaju. Želim pre svega da se zahvalim organizatoru što se setio da napravi ovako dobru tribinu, debatu, a onda da pozdravim dva naša sjajna gosta, domaćina, i sigurno ih ne bismo svi ovoliko voleli da nisu otišli, morali da odaju za ovog rada i da naprave još veći uspeh, jer mi Nišlije nismo to umeli u dovoljnoj meri da prepoznamo, da podržimo i da cenimo. Hvala, zato Mišo, tebi još treba da i ti odeš, pa da te onda još više ljudi cene, vole i poštuju, jer obično je to tako sa nama. Nažalost, tako je. I ja bih sada, naravno, bilo je užasnih vremena, ali ovako nikad nije bilo, čini mi se. I mislim da svi zajedno dugujemo... zato što prosto svi zajedno smo upali u tu zamku, u zamku kukavičluka. I kada su se dešavale dobre stvari, i kada su se rađala neka dobra imena, i kada su se rađale neki dobri projekti u ovom gradu, i neki sjajni ljudi koji su umeli da iskorače, mi smo bili ujedinjeni u tome da ih sapletemo. I uvek smo to zdušno radili. Na bilo kom projektu,
bez obzira na da li je u pitanju pozorište ili su u pitanju neke druge umetničke grane. Tako da ja mislim da mi negde moramo taj koren problema, sada direktno govorimo o lokalu, da pronađemo i u nama. A naravno, kada šire gledamo, onda to možemo da prenesemo i na Srbiju, jel? I da je tu u stvari negde suština našeg problema. Nikada nismo umeli tako zdušno da prepoznamo i da podržimo i uvek nam je falio taj, uvek nam je falila ta sloboda, taj slobodan pogled u napred i iskorak. Moralo je uvek da pogledamo u nekoga odozgo ili u neki autoritet da bismo mogli da poverujemo našim ljudima. To apsolutno se, evo, to najbolje znaju večerašnji naši gosti, domaćini, i gospodin Jovanović i gospodin Kokan Mladenović, koliko je u stvari bilo teško kada su radili ovde. Ja sad molim, dakle, pitam ujedno, da li je neko, pričali smo malo čas koliko je bilo dobrih festivala, koliko je bilo nekih dobrih stvari koje smo umeli da napravimo na nivou države, pričao je Kokan o tome, a ja bih vas podsjetila, žao mi je što je gospodin Ivan Vuković izašao, ja sam osnovala jedan glumbal festival, glumački balkanski festival glumačkih ostvarenja, koji je imao ideju da se osloni na vrednovanje glumačkih ostvarenja filmskih, dakle imali bi i pozorišni, imali smo i pozorišni. Nakon promene vlasti, taj festival je ugašen. Niko od vas, pretpostavljam, nije se zapitao zašto, šta se to desilo s tim ili sam ja možda propustila neku reakciju. Znate, dođe do promene vlasti, ali neke dobre stvari koje se urade, prosto mislim da mi imamo obavezu da čuvamo ili da pitamo šta je sa njima i tako dalje i tako dalje. Mnogo dobrih stvari je bilo pre mene u pozorištu gde su ostale neke sjajne predstave koje smo podržavali, radili, vodili i tako dalje. Mnogo dobrih stvari smo mi napravili, pa i tu orkestarsku rupu između ostalog, a nikada nisam čula da je neko pomenuo i rekao, znate kako, to je u vreme njih za 6 meseci urađeno. A bilo je, recimo, čula sam vrlo često gospodina Miletilića, koga svi znate, koliko puta je govorio o tome kako je on to želeo toliko dugo. Pa toliko dugo je imao priliku, jer je imao 1000 svojih direktora pre nas. Pa eto, mi smo se nekako odvažili u tom trenutku, napravili i to. Još gomilu nekih drugih dobrih predstava, dobrih festivala, dobrih putovanja, ali nije se čuo taj odjek u javnosti, zato što, valjda, ne znam, iz kog razloga, ne znam da li smo bili zatečeni, zbunjeni, ili možda, ko zna, možda i ljubomorni ili neiskreni. U svakom slučaju, čestitke još jednom za debatu. Drago mi je, nadam se da će se nastaviti, ovo je jako potrebno, prosto da vidimo, da dižemo jedni drugima moral, da se prepoznajemo, da znamo da se podržavamo, da se cenimo i da poštujemo ono što dobro uradimo. Naravno, ima uvek mesta i kritici. Hvala puno. Zbog snimanja. Hvala, gospođo Biljan. Epo ovako, ja sam takođe profesionalac u kulturi, ali se već decenijama osjećam kao outsider, pre svega zato što sam mnogima ovde prisutnim u raznim prilikama dosadila primerom da se Niški kulturni centar, ako jedan grad dozvoli da mu se kulturni centar nalazi preko reke pa u šumu, a ne u centru, onda to sve govori o nama. A evo nešto o slobodi imam potrebe da kažem. Dakle, slušam i posmatram ovaj svet. Srbija je mala država, kao što znamo. Ovaj grad je mali grad. Još manja je i grad je još manji kada postanemo svesni činjenice koliko ljudi je decenijama posmatralo kako se nekažnjeno krade, vara, manipuliše. Dakle, svaki put kada neko od mlađih generacija uoči da se to može nekažnjeno učiniti, prosto teško je, čujem komentare, pa da li sam ja budala.
Dakle, nekažnjeno se krade, vara i manipuliše i jako je teško osuditi ljude koji su videli na koji način. Vi ste imali prilike juče da pročitate u Danasu gospodina Bibera, intervju sa Florijanom Biberom, koji kaže da otprilike da mi ovde moramo biti svesni činjenice da živimo u atmosferi razmene dobara. Vi ćete ući u partiju i dobit ćete posao, ali to traje jako dugo i ne kažnjava se, nego svi koji dođu na posao na taj način ostaju na poslu. Jako je teško biti slobodan ako ste se omastili, a mnogo ih je koji su se omastili. Jako je teško govoriti o ovome i meni je teško da govorim o ovome, prosto zapitam se da li sam ja nekom nešto istolerisala, a nije trebalo, a mnogo ih je više koji bi trebalo da se pitaju koliko su se omastili. Strašno je opasno voditi ovakve razgovore u Srbiji i u gradu Nišu. Jako opasno, ja ne znam, više nema prostora, ne možete da pustite iglu, nemate gde da plivate, prepuna je bara krokodila. Eto, to sam htela da vam kažem. Da li možda još neko? Aha, imamo tamo. Ne, ne, moramo mikrofon. Hvala. Izvoli. Moje ime je Uroš Tasković. Ovde sam kao student pravnog fakulteta i mladi građanin Niša. Imam jedno konkretno pitanje, dok još nismo otišli od teme gde su stali naši uvodničari, pitanje za svu trojicu uvodničara. Na kraju smo pomenuli mlade. Znači, oko toga pitanje. Na koji način? Svesni smo svega, ustanovili smo probleme i ponovili ih mnogo puta. Na koji način animirati mlade ljude? Evo, kako biste vi, na primjer, mene posavetovali da ja animiram moju generaciju koja je svesni smo svi ogromnom problemu i tek će biti još veći problem za dolazeće generacije. Na koji način ih animirati, kako im predstaviti celokupnu sliku sadašnju o kulturi i na koji način ih animirati da se oni sami uključe u kulturne dešavanje. Imali smo jedan ovde sveto primjer mladih ambasadora kulture. Jedan fenomenalan projekat, stvarno mogu da pohvalim celokupnu tu priču, ali osim toga, na koji način predstaviti mladima koji su u stvarno mnogo velikom problemu, koji su konstantno pod pritiskom putem medija, televizije, kako god, društvenih mreža, raznim kičom, šundom i slično, na koji način ih animirati da se i sami uključe u kulturna dešavanja, što u gradu, što u državi. Hvala. Možemo da prvom odgovorimo, da je bilo samo trenutak prosto da bismo odgovorili, pošto je delimično to i slična neka stvar koju je gospođa Biljana pomenula, dakle, da se nešto i desi, ali prosto nema posvećenosti, da prođe nezapaženo. Da li to znači da su onda praktično ljudi i kulturno neprosvećeni, kako uopšte animirati ljude da, eto, upravo se bave kulturom i posećuju kulturno dešavanje, ako nam je nivo prosvećenosti tako nizak? Pa evo, ako mene pitate, ja prvo ne mogu da govorim u ime mladih jer nisam mlad. Mladi neka govore u svoje ime. Ja mogu samo da imam reminiscenciju na vreme kada sam ja bio mlad. Mi nismo čekali da nas bilo ko animira. Radili smo neke stvari koje smo tada radili, bilo je tu i nekih nestašluka, bilo je i policijskog privođenja, zbog toga što radimo i zabranjivanja časopisa, ali mi to nismo radili zato da bi se videlo da mi to radimo, već zato što smo prošli dobru školu na univerzitetu. Ta škola na univerzitetu i ti profesori koji su nas tada učili su nam barem pomogli da otvorimo oči ka slobodi. I da znamo da mišljenje bez slobode ne vredi, kao što ni sloboda bez mišljenja ne vredi. Vi danas imate jednu haotičnu slobodu, ali ona bez mišljenja praktično ne daje rezultate. Prema tome, mladi će se sami motivisati da nešto učini ili neće. Ima, nažalost, generacija koje
prođu ovim svetom i ne ostave traga, i ima generacija koja ostave traga za sobom. Oni će morati, ukoliko žele, da izgrade svoju individualnost, i ukoliko žele da ostave traga ovde, i ukoliko žele da imaju svoje stvaralaštvo, da se pokrenu sami. Bilo šta što pokušaju da čine u tom smislu, oni koji nisu mladi, može se shvatiti kao dociranje maturih, koje nikako neće dati dobre rezultate. Ali ono što je, po mome mišljenju, propuštena prilika, to je, više puta smo to pomenuli, mi se nismo trudili sa mladim ljudima da se zajedno učimo kritičnosti i da kritički mislimo. Ima jedna stara definicija kritike koju sam ja čuo od mog jednog profesora, pa je onda prenosim mlađim ljudima. Kritika nije ništa drugo do traganje za racionalnim i humanim mogućnostima u jednoj pojavi i ostvarivanje tih humanih i racionalnih mogućnosti. Ali da bismo tragali za humanim i racionalnim mogućnostima, mi moramo da znamo šta je humanitet i da znamo šta je racionalnost. U našoj školi mi znamo ko je Kraljević Marko i znamo ko je Miloš Obilić, koji uzgred nije ni postojao, i ljute se na vas kad im kažete da nije postojao, ali se ne zna šta je humanitet i ne zna se šta je racionalnost. Prema tome, lošu školu prolaze naši mladi ljudi u Srbiji, od te škole nemaju šta da nauče. Jedino ono što im ostaje je da se uče sami i da pokušaju sami. I konačno, uvek je to bila stvar jedne mlade, male grupe, jedne elitne grupe u svakoj generaciji koje ima ili nema. Gospodin Leviću, koji je vaš odgovor na to pitanje? Da li su mladi hrabri samo na društvenim mrežama? Pa društvene mreže onako pacifikuju taj potencijal otpora, znate, ali sam im tvitno u što sam im rekao, što sam stavio post na fejsu, pa neko oni vide. Mislim, to prosto onako pravi neku jalovu omladinu. Ali ja mislim da je to sve pitanje ličnog stave, lične hrabrosti. Znate, kad vam negde posle nekih nastupa čestitio na hrabrosti, a meni odmah bude muka. A hrabrost nije nešto što meni pripada, a nekom drugom ne pripada. Svako od nas raspolaže apsolutnom hrabrošću ukoliko želi da bude apsolutno hrabar. Pitanje je da li to želite da iskoristite i da li želite da platite cenu te i takve hrabrosti. Svi smo mi hrabri dok ne dođe nešto na naplatu, a kad se postavi ta cena veća nego što misli da će biti, onda prestanemo da budemo hrabri i napravimo vulgarni kompromis sa onima s kojima nikada nismo napravili kompromis. Mislim da je to osvajanje hrabrosti stvar lične odluke. S druge strane, mislim da, a to Julian Assange sjajno kaže u ovoj knjizi Neautorizovana autobiografija, koja stvara platforma borbe protiv svega što se dešava u svetu, kaže, svaki put kad vidite neku nepravdu, bila ona je najmanja, a oćutite na nju i ne reagujete, vi trenirate svoj duh i svoj intelekt da postane kompromisan u odnosu na veće devijacije koje će se tek roditi. Trpljenjem mnogostrukih devijacija, mnogostrukih nepravdi bez da reagujete, vi od sebe napravite jedno društveno neupotrebljivo biće, to jest jednog poslušnika svakog sistema. Zato ja mislim da mlade ljudi treba da, možda i burnije nego što se očekuje, reaguju na sve nepravde koje ih okružuju. Mladosti pripada ta vrsta pobune. To je s jedne strane. S druge strane, nećete imati bolji grad ukoliko ne napravite sebi bolji grad. Mi smo bili neke generacije, ja se ne znam, bio je tamo neki dom iza pošte, tako se zvalo dom, čak je slogan bio dom je tamo gde ti je srce. Ali to je bio jedino mesto ovde u Nišu gde je mogla da se nađu VHS kasete Bergmana, Bunjuela. I retke knjige. Vi imate sad mami i tate koji obsesivno gledaju turske i indijske serije, ali u isto vreme evo vam prostora ovde, neko drugo prostora. A što vi ne gledate Bunjuela u to vreme dok mami i tate gledaju ono? Što ne gledate von Trira, što ne gledate neke nove kritičke stvari, što ne čitate neku zabranjenu poeziju, vodite neku drugu polemiku. Mislim da dolazi, apropo ove debate, a inače vrlo indikativno, ja mislim da recimo neki 10 ili 15 razgovor u kojem učestvujemo u poslednjih 5-6 meseci. A inače su razgovori bili puno ređi, ali očigledno ta javna sfera postala toliko kontaminirana, mi više nemamo kako da verujemo makovoj televiziji. Nalazimo se na udaru žute štampe, a očigledno je ta živo kazana reč, taj živi dijalog, to što jednim drugima možemo da prenesemo i polemišemo, složivši se ili ne složivši se oko teme o koje polemišemo, ali mislim da smo ponovo u nekoj poluilegalnoj sferi da jedino živa komunikacija i živa reč može da napravi neke nove vrednosti, inače ćemo sa ovim nametanjem lažnih vrednosti
doći na veliko dno, veće nego onoga što trenutno imamo, ili kako kaže Rousseau, ako je to Rousseau, pakao nema dno, ima samo nivoje. Hvala, gospodine Joviću, isto pitanje i za vas. Evo prvo, gospodin Mladenović je spomenuo gde mu je bilo srce, ja sad tamo iza pošte moram da kažem, izvinjam se, ali moram da kažem da je Levica tamo gde ti je dom. Gde je bio dom o kome govoriš sada, se nalazi jedna nova varijanta koja se zove Levica Srbije upravo u tom prostoru. I taj prostor zaista odiše jednom pozitivnom energijom sam po sebi, kogod je bio tu nezavisno od ovoga, osjeća u tom prostoru pozitivu. I taj dom je imao puno lepih stvari koje je ostavio iza sebe, a Studentski kulturni centar je formiran 1981. godine kao društvena organizacija u to vreme. Tu je Goran Stanković koji je jedan od ljudi koji je krenuo sa tom idejom i fizizam koji su oni tada plasirali kao potpuno jedan novi pravac u stvaralaštvu, i ti mladi ljudi koji su sada već odrasli ljudi su imali potpuno jedan drugi pogled na svet, i niko nije bio potreban da njih nešto tu okuplja, nego jednostavno su oni se okupili, napravili nešto i krenuli da radi jednu priču. I sada ja baštinim kao direktor Studentskog kulturnog centra nešto što su oni od 81. godine negovali kao alternativu, kao jednu novu ideju u to vreme. I jeste bila nova ideja. I dalje postoje nove ideje i postoje alternative, ali je nekako ovo naše društvo sklono da sputava, i to maksimalno, mnogo više nego nekada što je bilo. Nekada ste mogli isto da budete prozvani, da vas ono, ali je to obstajalo. A mladi ljudi sami dolaze. Mi u SKC u ovom trenutku imamo, u principu varira od 500 do 700 mladih ljudi koji direktno učestvuju u pripremi programa. Znači, to su i folklorci, i pevači, igrači, i glumci, naše akademsko pozorište i tako dalje, drugi stvaraoci, koji i stalno se to menja. Oni dolaze, odlaze, odrastaju i odlaze negde u svet. Neki postanu i profesionalci. Ove prošle godine smo imali petoro njih koji su iz našeg pozorišta otišli, upisali akademije po Srbiji i po Republici Srpskoj. I to će biti budući profesionalni glumci, stvaraoci, reditelji, šta god ko da bere u životu. Šansu treba dati mladim ljudima. Naravno, to je malo, to je 600-700 ljudi od koliko kažu da ima desetina hiljada studenta, oko 30.000 u Nišu. Nemoguće je svima stvoriti iste uslove da budu na potpune, ali zato kroz sve druge programe koje radimo treba jednostavno stvarati prostor da ima za najširu moguću populaciju sve što ne spada u šund i u kič. Pa čak i o kiču i o šumu treba govoriti na jedan drugi način. Naravno, čak i ako nešto napravite parodiju na nešto, čisto da bi se izazvala suprotna reakcija kod ljudi koji su skloni tome. Prostori koje posjedujemo su ograničenog kapaciteta. Prosto je nemoguće. Mi radimo sa decom od 10-11 godina u folkloru, na primer, da bismo stvorili ljude koji će kasnije, kada budu dovoljno odrasli, da mogu da nose i dalje folklornu tradiciju kroz ansambl Oro. Jer nema, u okruženju je sve ugušeno. Amaterizam je u kulturi potpuno ugušen. Jednostavno, svi koji su nešto radili, sada nemaju gde da rade, nemaju s čim da rade, niko to ne vidi, ukinute kulturno-prosvetna zajednica, Savez amatera ne postoji ništa u gradu što brine o tome. Niški kulturni centar ima jednog zaposlenog koji bi trebalo da se stara o tome, ali nema ni dinar u kasi za tu aktivnost. Čemu taj zaposlen i šta on u stvari radi tamo? Znači, celokupna politika, pa i ovde gledano i odnos prema mladima, upravo je to, urušiti, smanjiti. Studentske organizacije koje su nekada bile perjanice, kad se kaže, oni sad organizuju žurke da bi zaradili novac, a setimo se samo da je 4. april u Beogradu dan studenta Univerziteta u Beogradu, a 22. mart je dan studenta Univerziteta u Nišu. Sličan je povod, 4. aprila 1936. godine antifašistička konferenciju u Beogradu i smrt jednog studenta, a sledeće godine pod pandurskim kopitom, da, a sledeće godine u Nišu je održana ista antifašistička konferencija, i to su povodi. Govorimo o revolucionarnim datumima, govorimo o borcima. Studenti više nisu borci, jer su razbijeni kroz milion svakakvih parlamentarnih priča i u okviru studentskog organizovanja, milion nekih strukovnih organizacija. Nije to loše, to je dobro, ali je razbilo udarnu snagu, udarnu moć studenta. I svi se bore da dobiju što veće ocene, na što lakši način, kako bi što brže došli do diploma, ne do znanja, i kako bi što pre otišli iz ove zemlje.
To je primjer. Samo... Izvin. Tadašnje stanje koje se na univerzitetu nazvalo narušeno političko-bezbednosno zbog naše delatnosti, a zbog jedne slučajne greške u medijima gde smo umjesto fizistima bili proglašeni fašistima, bili smo izloženi raznim peripetijama i nevoljama. Dakle, možda je to odgovor, sad se malo šalim, izvinjavam se, ali možda je to odgovor upravo gospodinu koji je pitao, narušite makar političko stanje u ovoj zemlji, ne morate bezbednosno, to ne možete, ali narušite makar to stanje, pa onda ćete vidjeti šta će biti s vama. Pa, izvoli da... Ne, ne, ima iza dolin. Mladen. Dobro večer, Mladen Jovanović. Nije gospodin Mladen Jovanović, Mladen je sasvim dovoljno. Mislim da nam ne trebaju barijere, mislim da trebamo da se povežemo što više. Hvala Južnim vestima na organizaciji ovog divnog skupa i zaista je sjajna prilika imati ovakvu debatu. Ja bih volao da čujem od učesnika, pa možda i od svih ovde, šta je iza. Naime, mi stalno govorimo o onome što neka nauka zove limit situations, o tim barijerama koje nas sprečavaju, tako pa političke, pa ekonomske, pa korupcije, i sve su to barijere iza kojih se negde nalaze naša građanska prava, iza kojih se negde nalaze naša ljudska prava i tako dalje. I mnogi ovakvi skupovi sjajno definišu te barijere, ali nekada potenciranjem i definicijom tih barijera, ako ne znamo šta je iza, mi zapravo te barijere činimo jačim. Deluju još strašnije, mi delujemo još nemoćni u odnosu na te barijere. Ja bih volio da u razgovorima idemo i dalje od toga. Iskreno, ja mislim da se iza tih barijera zapravo nalazi ta neispitana teritorija u kojoj mi sebe ostvarujemo kao ljudi. I mislim da je to vrlo važna stvar. Iza tih barijera postoji prostor gde ja sebe mogu da ostvarim sebe kao čoveka. Ono što je barijera centralizacije nije da mi u Nišu finansiramo Beograd. Barijera centralizacije jeste što oko nas žive šampioni u slikarstvu, umetnosti, sportu, koji nisu dobili svoju priliku samo zato što ne žive u Beogradu. Barijere zapravo upravo sprečavaju da se mi ostvarimo kao ljudi. Mislim da je to važna poruka i za mlade. Vi ćete se ostvariti kao nešto u ovom sistemu ako je barijera koju vam drugi postavljaju plafon, ali ako je barijera samo jedan od limita koji ćete prevazići na vašem putu da stvarite sebe kao ljude, to je onda nešto mnogo, mnogo lakše. Ali u tom smislu takođe mislim da život u 21. veku za ove mlade ljude znači nešto mnogo drugačije, pa čak i u odnosu na moju generaciju, ja sam 77. godište, zato što je to neka sasvim druga realnost i ne verujem da će oni svoj prostor ostvarivanja sebe kao ljudi naći u prošlom veku i u praksama prošlog veka. Čak i u praksama od pred 10 godina, uz dužno poštovanje ljudi koji su i pravili te prakse, jer živimo u neverovatno dinamičnom društvu. Freire čak kaže da je ta sposobnost kritičkog mišljenja, o čemu stalno pričamo ovde, zapravo sposobnost da shvatimo da realnost nije statična, nego sposobnost da shvatimo da živimo u svetu koji se stalno menja i naša sposobnost da u tom svetu nađemo svoje mesto. Svet je napredovo, neverovatno, mi dalje tapkamo i tražimo negde rešenje u prošlosti. Volio bih da se zapitamo šta je iza svih tih barijera i da čujemo nešto što je poruka ovim mladim ljudima, kako sebe da ostvare kao ljude i kako da praktikuju svoju slobodu. Reći ću samo još jednu stvar za izvinjenje ako sam previše dugo pričam. Ja iskreno verujem da je praksa slobode obrazovanje, ali ne mislim tu na obrazovne institucije jer oni su gotovo suprotna definicija od nečega što jeste obrazovanje. Obrazovanje je nešto što je zapravo lični imperativ slobode. I u tom smislu ovaj razgovor je sjajna prilika za obrazovanje, svaka prilika za debatu, svaka dobra knjiga, pa čak i taj internet ima fenomenalne stvari za obrazovanje. Ja negde u tom prostoru vidim mogućnost za ostvarivanje slobode s tim što postoji još jedna važna stvar. Obrazovanje nije samo učenje, obrazovanje i delovanje. Tako da, ajde, mislim, čisto da porazgovaramo šta je to, šta ćemo uraditi. Ok, barijere, barijere. Meni te barijere nisu tako strašne. Svojim svakodnevnim životom ih gazim. Svojim svakodnevnim životom želim da pokažem da to ne postoji za mene. Možemo li to da uradimo kao društvo? To je po meni pitanje. Hvala lepo. Koje je vaše mišljenje na ovo što je Mladen predložio kao temu? Da, definisali smo barijere, ali kako ih preskočiti,
da li svako može ovako da ima optimističan pogled? Pa mislim da nismo ništa definisali. Samo smo zagrebali komšinu. Pa ne, čini nam se tako kao da se nalazimo ispred nekog zastora, pa onda iza tog zastora se verovatno nalazi neka sloboda, ali niko ne da ili nam prilike ne dopušta ili sami sebi ne dopuštamo da zavirimo šta je iza toga. Ja, malo za razliku od Mladena, ne mislim da se svet tako brzo menja. Menjaju se pojavnosti u svetu. Dovoljno sam amator da to mogu da detektujem i da konstatujem. Recimo, neke bitne, ako hoćete, i prema teoriji Maslowljeva, klasičnoj teoriji, neki bitni motivi ostaju nepromenjivi, kao recimo što je gramzivost, kao što je samoljubivost, kao što je imperijalni duh, ne mislim samo na države. Sve političke partije, sve političke organizacije imaju imperijalni duh. One bi da zagrabe nešto što njima ne pripada. Prema tome, imate neke konstante koje konstituišu kulturu kroz vekove i konstituisaći i nadalje. Onaj ko sme da se bori protiv takve kulture će završiti recimo kao Giordano Bruno Malomače 1600. godine. Ili će završiti u fašističkim logorima, u fašističkim zatvorima, ili će završiti u stalinističkim gulazima. Ali, po mojem mišljenju, sloboda je uvek stvar individualnog izbora. Ne možemo se učiti grupno slobodi, ne možemo se učiti kolektivno slobodi, ne možemo, šta ja znam, praviti programe slobode. Meni je, recimo, izuzetno smešno kada čujem, danas je to moderno u ovom takozvanom NGO sektoru, da se organizuju razne radionice. Meni to liči na staljinizam. To rade oni koji se navodno bore protiv staljinizma i protiv staljinističkog duha, to je protiv komunističkog, kolektivističkog duha. Već posle Lenjinove smrti u Sovjetskom savezu je organizovan čitav niz klubova gde su dolazili književnici, oni koji su književnici u pokušaju da se uče da budu književnici. To su vam sada škole kreativnog pisanja. Da se uče da budu književnici, ima jedna istinita anegdota. Negde u Voronješkom kraju, u stvari tamo, ne Voronješki kraj, nego tamo gde je Jasna Poljana, tamo je organizovana jedna isto tako kolektivna književnička kolonija i kada je došao sekretar partije, on je pitao koliko tu ima mladih pravih književnika, a onda mu je lokalni sekretar rekao da je to mnogo dobra stvar, da imaju 200 mladih književnika, a eto, pre revolucije su imali samo jednog. A onda je pitao kako se zvao ta jedan, pa Dostojevski. U stvari to ste. Prema tome, to učenje da se bude lojalan nekoj ideji u kolektivnom smislu nas neće nigde odvesti. Tako i ovo. Barijere će se rušiti, rušit će oni koji su skloni tome da ruše barijere. Civilizacija se počiva na tome da se barijere ne ruše. Civilizacija počiva na tome da su ljudi saglasni sa onim u čemu žive, dakle, na jednom konformizmu. Konformizam je u stvari sine qua non naših života. Onaj ko je spreman da rizikuje i sa samim sobom i protiv sebe, a onda i protiv onoga što je duh vremena, on će zaviriti iza tog zastora, ne pitajući nikoga i naučeći ništa posebno. Sve u hrabrosti. Gospodine Oviću, vidite li vi izlaz? A izlaz nije odmah čim izađemo iz ovih vrata, to je samo izlaz iz ovog prostora, a hvala Bogu možemo i da se vratimo u ovaj prostor, ovde zaista počinje da se stvara nešto, da se rađa nešto što liči na puteve koji nam ukazuju gde je izlaz. Izlaz je upravo u tome da se stvara mogućnost i prostor gde će ljudi nezavisno od bilo koga i bilo čega raditi, stvarati, prikazivati ono što stvaraju, i gde će moći dođu neki drugi ljudi koji žele da vide nešto drugačije. Izlazi u tome da se krene da se u glavi menjaju stvari, u stvari čovek ne menja druge, menja sebe definitivno, i menjajući svoje poglede, povezuje se sa ljudima sličnih shvatanja i na taj način se pravi neka kritična masa u određenim segmentima života i vremenima, i ta neka masa u stvari mora da zatalasa i da pokrene stvari na drugu stranu. Nije to tako jednostavno, ništa ne ide brzo,
samo revolucija u trenutku menja, ali tu je mnogo krvi, tu je mnogo nekih drugih stvari. Ne daj Bože da mora da dođe do takvih stvari. Ne daj Bože da dođe do takvih stvari, jer tu jednostavno, znači, da, menjaju se iz korena, ali opet nemate nikakvu garanciju da to ide na pravu stranu. Stvari u tome da moraju da se poštuju propisi, zakoni koji se donose, moraju da se poštuju odnosi koji postoje, ne mogu da se kreiraju u trenutku onako kako vama odgovara. Donesete zakona, onda ga ne primenjujete, definitivno onda nema pravila. Znači, sve što je rađeno, rađeno u tom smislu da se dokaže i pokaže koliko je sve besmisleno i koliko smo svi u stvari nevažni i koliko je nebitno šta mislimo, jer onako kako se odluči, tako će biti. Sve dok ne dođe nekako, ne znam, ja nemam recept u ovom trenutku da kažem tako je, recept je glasanje u nekom smislu koje je za nama, ali nije završeno još uvek, ponešto će se kuvati, da li sada na Veliku subotu, ne daj Bože, bolje da bude 8. maja, ali to ne zavisi opet od nas, opet zavisi od nekoga drugoga. I razlozi zašto se nešto dešava, i zašto ima partijskog zapošljavanja, zašto to nije zabranjeno, i zašto se to ne kažnjava, zašto se ne krivično ne kažnjavaju ti koji zapošljavaju, zašto može da dođe na mesto direktora neko ko ne ispunjava te uslove, iako postoje pravila, propisi, zašto za mene važi, a za njega ne važi. Znači, to su sve pitanja koja definitivno, znači, moraju da se raščišćavaju da bi se videlo nešto, da se stvori neki vidik, jer u haosu, jedino haos može i da vlada, znači onda definitivno sve je dozvoljeno, pa i naše ponašanje onda nije nedozvoljeno ukoliko je malo drugačije, ukoliko je i ono haotično ili čak anarhistično čak u nekim stvarima. Tako da, važno je govoriti, važno je deliti svoje stavove sa drugima, usklađivati svoja mišljenja sa drugima, približavati sve te stavove i činiti što veći krug ljudi koji će razmišljati svojom glavom i boriti se zaista za ono što je pravo. Hvala. Gospodine Vaniću, kao da ste nešto hteli da dodate na trenutak? Jednu invektivu sam u stvari hteo, da se ne pomisli da sam ja neko ko je protiv revolucije i da imam odivu prema revoluciji. Kada sam govorio o ovom, ovo je istinitoj anegdoti, radilo se o stalinističkom periodu koji je kontrarevolucijani period. Ne treba zaboraviti da je najveći umetnički i kulturni uzlet Evropa doživjela u vreme bolševičke revolucije. Pa čak od 905. pa na ovamo. I 917. i 18. i 19. i 20. i 21. i 22. godine. Negde čak do 27. godine. Ono što je tada Sovjetski savez stvorio u poeziji, u filmu, to se danas samo preuzima, a ne priznaje se to autorstvo, da tako kažem, onima koji su to stvorili. Dakle, i nadrealna umetnost, i suprematizam, i tako dalje, i tako dalje. Tu se vidi da je revolucija u stvari otvorila društvene breše. A umetnici su tada revoluciju shvatili kao estetski akt. I za njih je ona bila jedan estetski poredak za koji se valja boriti. Zvali su se saputnici revolucije. Zaista su bili saputnici revolucije. E, onda kada je, da sada ne razvijem dalje priču, kada se vratio onaj carizam i caristička kultura koja je u temeljima ruskog društva u vidu Staljina, onda je naravno nastalo i kontrarevolucija. Gospodine Mladeniću, vi se u ovom totalitarističkom društvu, možemo tako da kažemo, totalitarizmu, borite. I ako možemo da pričamo o barijerama, vi ih na svoj način rušite. Da li je to možda izlaz da svako na svoj način i onoliko koliko može? Malo pre smo prvi profesor pomenuo to osvajanje slobode. Osvajanje slobode je isto značajno kao i osvajanje demokratije. Demokratija ne postoji kao krovni pojam. Sad odjednom imate neku demokratsku zemlju. Demokratska zemlja podrazumeva stotine malih demokratija, a mi nemamo gotovo ni jednu. Naše porodice nisu demokratske. Imate jednog dominantnog oca, dominantnu majku, najstarije dete, problematično mlađe, bilo koga, ali neko ko je uzurpirao porodicu i u ime porodice odlučuje. U osnovnoj školi, u srednjim školama, na fakultetima, uglavnom se srećete sa profesorima ili pedagozima koje jako slabo zanima šta vi imate da kažete na temu onoga što oni vama predaju. Prosto vam se sugeriše i nameće mišljenje, tu nekog sučeljavanja stavova gotovo da nema. Naš politički život nije demokratski život, čak i onim partijama koje sebe nazivaju demokratskima.
u svima njima imate jednog apsolutistu željnog da to bude upravo njegova partija i polje njegove nekontrolisane vlasti. Onog trenutka kad se pojavi pluralizam mišljenja unutar jedne partije, mi nemamo dozvoljene frakcije u partijama, nego se naše partije dele nebrojeno puta do svako od tih sujetnih, nedemokratskih suštinskih vladara ne napravi svoju prćiju u kojem će vladati apsolutistički. E pa kad tako poređate, od što bi rekao drug Marks, od osnovne ćelije društva porodice, pa do svega ovoga nedemokratskog školskog sistema, sfere javnog života, porodičnog života, političkog života, vi nigde nemate suštinski uspostavljenu demokratiju kroz sučeljavanje mišljenja i kulturu dijaloga. Kad sve to tako postavite, iluzorno očekivati imate sad odjednom demokratsku zemlju. Demokratska zemlja sublimira sve ove male demokratije pa jedan veliki krov demokratske države koje poštuje sva ta demokratska pravila. Mislim da je ta borba za te male demokratije koje su nama dostupne, na čije promene možemo da utičemo, buduća borba za neku krovnu demokratiju. I mi stalno podcenjujemo individualnu moć, podcenjujemo to što možemo da uradimo u svom najbližem i neposrednom okruženju kao pokušaj neke male demokratije. Znači, moć je ipak u samo individu. Ja sam siguran da jeste. Hvala vam svima na tome što ste rekli na gostovanju i hvala vama koji ste učestvovali u debati. Žao mi je što možda nekolicina vas nije imala priliku, koliko je želela, da postavi pitanje, ali ovo je bilo vreme koje smo ograničeni. Nadamo se i verujemo da ćemo organizovati još neku sličnu debatu i da ćemo vas opet imati kao goste. Hvala još jednom. Mali prilog kritičkom mišljenju.